Mislio čovjek da će prvi da uđe u Berlin i natera Hitlera na kapitulaciju. Ajde vas! Ja sam vama nešto obećao, a? Pošli bi kući. Vratit ćemo se za dva dana. A znate li šta o svojima? Nismo ih vidjeli od 42. Otiđe! Izvolite, druže Majer. Piši im dozvole. A ovoga? Zar ovoga nećete da uhapsite? Kakav dućan imaš? Prodavac mašna i šešira. Taj nam ne treba. Ali treba! Ma i s njim treba po kratkom postupku! Otvaraj! Smrt ratnim dobitnicima i spekulantima! Dole, pičkaši, nema! Kad si se rodila, stavio sam ti dukat pod jastuk. Za svaki slučaj. Jer nikad nisam pamtio koja je sve od sluškinja mogla da rodi moje dete. Mnoge sam vaše mamice zatrudnjivao. Sad vidim da sam grešio. Ti, moj otac! Evo ti! Dati se! Ajde, laj! Rado! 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 Za srce me ujao! Rado! Uvredio mog mrtvog oca radnika! Keko, sin, majka ti je jedva progurala u rač. Ovo će je sasvim dotući. Mama sve shvata, ništa ti ne brine. Ma kakva je to država u kojoj inteligencija seče drva, a drvo seče misle, molim te. Ovo su najsrećniji dani mog života.